Mi na Vračaru smatramo da je jako važno da shvatite da ćete biti podjednako uspešni u 21. veku kao i svi drugi na ovoj planeti, da ne kažem, kao i muškarci od kojih se to formalno i očekuje. Mislim da ako 21. vek ne bude vek rodne ravnopravnosti, da ova planeta praktično neće imati budućnost. To znači da nam je potrebno više žena da budu predsednice, da budu sekretarke, da budu lekarke, da budu sutkinje u sudu, da zauzmu one važne pozicije u državi i da iz jedne ženske perspektive u podjednakom broju kao i muškarci učestvuju u oblikovanju našeg društva. Ja se nadam da budućnost pripada vama koji ste ovde, da ćete biti hrabre, da nikad nećete dozvoliti na sebe da praktično to što ste devojčice, a sutra žene, neće biti mana u 21. veku nego prednost. I drago mi je što ste ovde na ovoj radionici da bi bolje shvatile pred kojim se izazovima nalazite u 21. veku.